S ove visine vidiš sve, Grune produkcija ne manja, to je to. Novi Sad emisija Ehrencraft, letimo. Svi znaju ime iz grada do grada, ovde smo. Spusti beat, osjeti rime, to je hip hop, East Coast stil. Osvajamo hiljade top. Sve što morate znati pre poletanja drona, da vam se ne bi desio sudar sa jednim hotelskim staklom. Ali o tome ćemo malo posle. Kada kupite dron, proučite čemu služe svi tasteri na daljincu, odnosno kontroleru, čemu služi levi džojstik, a čemu desni, kao i to kako funkcioniše onaj mali krug sa leve strane i na koju stranu se kamera pomera kada ga okrećete, kako se skidaju propeleri, kako radi aplikacija i tako dalje. Znači, sve što vidite trebalo bi da znate čemu služi. Kada već dođete do momenta da je vaš dron u vazduhu, podrazumeva se da znate šta radite i kako i gde ćete leteti, jer se i ta baterija u dronu troši. Dobro isplanirajte vaš let i uživajte. Naravno, što više budete leteli, kroz praksu ćete savladati još dosta toga. Nije to ništa komplikovano, ali tada ćete tačno znati šta da radite sa tim dronom kada je na nekoliko desetina metara visine. Pogledajte odakle možete da poletite. Nađite neku čistinu gde nema prašine, drveća ili nečega što će vam praviti problem prilikom uzletanja. Ukoliko je površina sa koje želite da uzletite pesak ili suva zemlja prepuna prašine, odaberite neki drugi način kako ćete poletiti, jer prašina može da uđe u male motore ili gimbal. Blizina recimo trafostanice ili neke zgrade gde se nalazi armirani debeli beton takođe može prilično ometati signal. Jedna od stvari koje su korisne su i podloge za poletanje drona. Držite ih u kolima, lake su za nošenje, tako da ih možete koristiti kad god vam budu potrebne. Nešto što bi bilo korisno za početnike je i da kamera drona bude usmerena ka napred, a ne ka vama. Razlog je jednostavan. Kada budete poleteli i pomerali desni džojstik unapred, dron će leteti unapred. Kada budete pomerali džojstik ka vama, dron će leteti nazad. Desno će biti desno, a levo će biti levo. Ako kamera bude usmerena ka vama, upravljanje kontrolerom može da vas zbuni, jer će sve biti suprotno. Idite negde van grada i vežbajte. Testirajte kako radi vaša letelica i kako se snalazi u različitim predelima i uslovima. Naučite kako se ide levo, desno, gore, dole. Igrajte se. Pre poletanja sačekajte da se uspostavi veze sa što više satelita, odnosno da GPS signal bude što jači. Zahvaljujući triangulaciji, on će tada čvrsto stajati na jednom mestu dok je u vazduhu. Naravno, tada morate sačekati signal. The home point has been updated. Please check it on the map. To znači da je to polazna tačka, odnosno da su to GPS koordinate koje se sastoje od geografske širine i dužine. Zahvaljujući tim GPS koordinatama, znaćete tačno gde vam se u svakom momentu nalazi dron. Čemu ta opcija služi, odnosno zašto je ona značajna? Ukoliko se izgubi veza između drona i kontrolera ili izgubite na duže vreme signal, dron će se automatski vratiti baš na to mesto odakle je poleteo. Tu dolazimo do nekih početničkih grešaka. Recimo, svako od nas to nekada sazna iz ličnog iskustva. Tek sam kupio dron i nisam hteo da sačekam da se uspostavi veza. Sve kao sad će to dok budem poletao. Ja poletim na 1,2 m, a duvao je vetar i dron je samo odleteo. Brzo sam ga vratio, ali se nisam još baš najbolje snalazio sa džojsticima, tako da je dron završio svoj let udarcem u staklo jednog hotela. Sva sreća malo je napukao, tako da je odlazak kod autolimara završio posao. Sve je bilo lepo zalepljeno i eno ga dron još uvek lepo leti. Spomenuo sam vreme. Izbegavajte loše vremenske uslove. Jak vetar, kiša. Ovi dronovi nisu vodootporni. Oni će raditi i u lošijim uslovima, ali da li zaista želite da rizikujete? Ako padaju sneg ili kiša, voda će ući u električne komponente drona i on bi mogao da padne. Zato, pre nego što odete na određenu lokaciju, proverite vremenske uslove, uradite malo istraživanje i lakše ćete doneti odluku da li se isplati da letite dronom. Postoje i aplikacije poput UAV Forecast koje su veoma korisne i pomoći će vam u odluci da li da poletite ili ne. Takođe, ako duva jak vetar, nećete moći da iskoristite pune performanse vašeg drona jer će se on tokom leta delom boriti i sa vetrom. Obratite pažnju i na temperature jer preporučene temperature za letenje su od 0 do 40 stepeni, a sve ispod ili preko tih temperatura uticat će i na bateriju koja se nalazi u dronu. Nešto što sam naučio tokom ovih godina letenja je i da ako duva jak vetar,
Prvo krenite uz vetar, jer ako krenete sa letom niz vetar, dron će se kasnije boriti da se vrati na početnu tačku, odnosno na mesto odakle je poleteo. Čuvajte bateriju. Još jedna bitna stvar je nemojte do kraja potrošiti bateriju u dronu, jer dron mora i bezbedno da se vrati na početno mesto. Ako ste otišli malo dalje, dronu će trebati i vremena da se vrati, a samim tim i dovoljno baterije da bi se bezbedno spustio. Zato nemojte ignorisati upozorenja koje se čuju sa kontrolera. Ostavite 20 do 30%, jer i loši vremenski uslovi mogu brže da potroše bateriju. Zato nemojte forsirati jednu bateriju, nego imajte još jednu ili dve u šteku za kasnije letove. Ako ste početnik, nemojte puštati dron iz ruke ili ga hvatati nakon leta. Spomenuo sam je već, ali kupite podlogu i stavite dron na nju i odatle polećite i slećite. Hvatanje se podrazumeva kad nemate drugih opcija. Naprimjer, ako ste u čamcu ili brodiću, pa je tako sigurnije, jer može vetar da zaduva ili dronom možete zakačiti neki deo broda, pa ga oštetiti ili okupati. Kupite zaštitu od sunca za ekran kontrolera ili mobilnog telefona. Kada je jako sunce, teže je videti ekran i ne možete tačno videti šta radite. Zato se možete sakriti u senku ili koristiti zaštitu od sunca za ekrane. Pre polaska na snimanje, proverite stanje baterije i da li su vam tu pri ruci memorijske kartice. Bilo je momenata kada je bilo jako malo mesta na kartici ili neka od baterije nije bila skroz napunjena. Kada ste u žurbi, velika je verovatnoća da ćete lako napraviti neku grešku. Takođe, u podešavanjima namestite maksimalnu visinu na kojoj dron leti, kao i visinu na kojoj se dron vraća kući, odnosno na mesto odakle je poleteo. Ako u podešavanjima namestite malu visinu na kojoj se dron vraća, tada može da udari u drvo ili neku zgradu. Isto tako, pre nego što poletite, ostavite dron 30 sekundi da leti na 2 ili 3 metra. Na taj način ćete vidjeti da li je sve u redu sa vašim dronom, propelerima, da li gimbal funkcioniše kako treba, a možda ste prethodno zaboravili da podesite home point i tada će ipak biti dovoljno vremena da dron pronađe dovoljno satelita. Naravno, morate poznavati sva pravila koja se tiču bezbednosti. Morate poštovati zakone države u kojoj letite. Toj temi ćemo posvetiti posebnu emisiju i imati relevantne sagovornike, ali i često je spominjati jer je veoma bitna. S ove visine vidiš sve, Gruner produkcija, ne manja, to je to, Novi Sad